Prijatelju, da ti pokažem kako funkcioniše ovo sokoćalo. Ti meni da pokaži, kuda ja ne znam. Dobro, pokaži šta znaš, sebi. Gde ti je kupuk? Evo, dobro. Gde ti je menjač? Čeko! Sad ću sad! Jej! Pa ti si specijalista za kosačice! Jej, kako se ovo zaustavlja? Pa kad ne stane nafta, same će da stane! Jeli, jesi je zaustavio? Stala je ona sama.